Milka Stojanović je rođena u Beogradu. Uporedo je studirala svetsku književnost i pohađala studio solo pevanja Zdenke Zikove u Beogradu. Usavršavala se kod zvezde Metropolitan opere Zinke Kunc i profesora Diluga u studiju Milanske skale. Kao veoma mlada pevačica, triumfalno je debutovala na sceni Beogradske opere 1960. godine kao Amelija u Verdijevoj operi Bal pod maskama, jednoj od najtežih uloga dramskog sopranskog faha. U prve 3 sezone posle debija ostvarila je niz najznačajnijih uloga dramskog soprana. To su Aida, Desdemona, Abigaila, Nabuko, Leonora, Trubadur, Leonora, Moć sudbine, Santuca, Kavalerija rustikana, Grofica, Figarova ženitba, Kleopatra, Cezar i Kleopatra, Jaroslavna, Knez Igor, Maržanka, Prodana nevesta. Pevala je glavne sopranske uloge u premijerama prvih izvođenja u Jugoslaviji, Nabuko i Atila, Norma, Cezar i Kleopatra. Nastupala je na svim jugoslovenskim scenama i muzičkim festivalima, Dubrovačkim i Splitskim letnim igrama, festivalima u Herceg Novom i Budvi, operskom bijenalu u Ljubljani, majskim operskim večerima u Skoplju, na Ohridskom letu i smotri Mermer i zvuci, kao i više puta na Bemusu. Dobitnik je Oktobarske nagrade grada Beograda za ulogu Elze u Lohengrinu, 2 nagrade Narodnog pozorišta za uloge u operama Traviata i Atila, nagrade Narodnog pozorišta za životno delo, 4 spojene plakete grada Beograda i nagrade Saveza kompozitora Jugoslavije Zlatna lira za interpretacije dela jugoslovenskih autora i kao najuspešniji umetnik u svetu i kod nas u 4-godišnjem periodu. Nagradom Golden Voice, Zlatni glas, časopisa Opera News u Njujorku, publika i javnost Amerike svrstali su je u 4 najlepša glasa stoleća, uz Renato Tebaldi, Benjamina Đilja i Marija del Monaca. Nešto me je oduševilo kad sam čitala vama, to je da ste vi kao vlasnik Zlatnog glasa, tako su vas prozvali, znači vlasnik ste Zlatnog glasa ovog veka i sa još 3 ljudi, da ste bili zainteresovani kao mladi i za slikanje i za književnost. Pa jeste, ja nekako vrlo rano sam želela da postanem neko, ne znam, to je tako bila jedna snažna moja želja i činilo mi se da je najlakše da to postanem ako postanem operska pevačica. Inače, ja sam i slikala, istina onako amaterski, družeći se sa slikarima, pa onda pisala sam i neke pesme i želela sam, eto tako, da se za mene čuje, pa mi se učinilo da je najlakše, a u stvari je ispalo ovako dosta teško. Nije lako biti operska pevačica. Pa ja sam već početala negdje da ste vi rekli da recimo nikako ne biste voljeli da ponovite taj put, da biste izabrali nešto drugo, pa me baš zanima šta bi to bilo. Pa ja zapravo ne znam zašto sam to zašto to osjećam, zato što imam jednu slobodnu ličnost koja je na izvestan način bila sputana pevanjem. Mada muzika je zaista u mom životu nešto najznačajnije i ja sam na svoj način čitav svoj život posvetila muzici. Ja ne znam šta bih mogla drugo da budem, pogotovo ne sad, posle toliko vremena pevanja, jel? Ali postojali su periodi u mom životu kad sam ja osjećala strašno kao jednu stegu to, kao nešto što mene sputara, kao nešto što mi seče krila.
Vidite kako je to zanimljivo, pročitala sam da ste rekli u jednom trenutku da čeznite u stvari za nekakvim normalnim životom jer je stalno oko vas gužva, nikada niste svoji, nikada na miru i ispada da mnogi ljudi koji vole takozvani normalni život čeznu u stvari za slavom jer misle da ona donosi mnogo toga. Međutim, s druge strane, vi ste jednom rekli da biste u stvari voljeli da vodite jedan normalan život. Ispada da su ljudi koji imaju talent nekako zarobljenici, zato što ste opet uz taj dar dobili i obavezu da se jednostavno time bavite. Da. Pa ne znam, valjda u prirodi ljudskog bića da želi nešto što ne može da posjeduje, znate. Mislim, teško je, pogotovo ja sam imala okolnosti koje su bile dosta čudnovate, mislim, izgubila sam roditelje za relativno kratko vreme i pevala sam. To je ono što čini ovaj život pevača i verovatno i ostalih umetnika naprednutim, čudnovatim, nečim što bi čovek, eto tako, možda i mogao, želeo zapravo da promeni, a ne može više, jer je ušao u to đavolje kolo, da tako kažem, i pripada tome svim svojim bićem, tako da sam ja, ne mogu da kažem da sam ja nisam imala jedan život i da ga nemam i danas život kojim želim da živim, ali uvek ostaje nešto tamo što je možda moglo biti drugčije i što bih ja želela. A koje ste stvari vi doživljavali tako po inostranstvu? Bili ste u metropolitanu i opšte svim mogućim operskim kućama. Pa šta je to za čime eto ljudi čeznu, a vi ste imali prilike da doživite? Pa, sve to prati jedan sjaj. Lepo je imati obožavaoce. Ja se sećam da sam jednom kad sam pevala u Palma de Mallorca Idu, zapravo otvorila sam teatar Auditorijum tamo i onda su toliko bili oduševljeni da su me izneli na rukama, nisu mi dali da hodam po zemlji uopšte. Tako bilo je puno tako lepih momenata, međutim, verovatno čovek koji ne može da to doživi, misli da je to nešto što je lepo i jeste lepo, ali na izvestan način se i plaća. Tako kažem, eto, ja sam morala da pevam u okolnostima u kojima bi svaki normalan čovek odustao od toga, ali to je ono, kako kažu, cena slave, verovatno, ne znam. Da ste pomenuli roditelje, zanimljivo je kako su vas i vašu sestru Zagorku, pošto ste obe tako uspešne i obe ste umetnice, kako su vas to vaspitavali? Pa moram reći vrlo, vrlo strogo. Ja i danas, kad ustanem, prvo namestim krevet i radim gimnastiku. Mislim, moj otac je bio izuzetno strog i čak ja se sećam da smo morale da pišemo izveštaj za svaki dan, to je nešto što je možda nekome strašno čudno, pa i meni danas kad se toga setim. I on nam je zadavao ovu literaturu koju ćemo da pročitamo i za celu nedelju, pa smo mi to morali da čitamo, i sestra i ja. Međutim, razvio je u nama i razvijao jedan osjećaj odgovornosti i mi smo živjeli u toj našoj porodici jednim zaista duhovnim životom. Jednostavno, to su bila i teška vremena, ja sam bila veoma mala, neposredno posle rata, međutim, ta neka opšta nemaština u našoj kući uopšte nije imala nikakvog značaja. Mi smo živjeli onako jako, jel da, po tim, kako da kažem, dužnostima, poddužnostima, i sestra i ja, ali na izvestan način upućivane da cenimo samo prave vrednosti u životu, što je neobično važno i što sada ja, kada se vrlo mnogo bavim nekim razmišljanjima, smatram da je
da je to jako dobro, biti nezavistan od materijalnih vrednosti i da ti neke suštine predstavljaju nešto zašto se vredi boriti i što treba održati. Eto. Pa čime su vam se roditelji bavili? Pa moj otac je bio na neki način zanesenjak, sećam se, bila sam jako mala, da je on strastveno verovao u tu ideju preporoda zemlje posle rata i tako, i da je držao neke govore, onako bio je visok, bled, ustreptao, ja se to maglovito toga sećam. Inače je on bio direktor pošte, oboje su radili u pošti i osnovao je Telefon Kabel, preduzeće koje danas beleži značajne uspehe i kod nas pa i u svetu. A mama je bila, kako se ono zove, taster, Morzeova azbuka, ona je to u pošti radila i tako su se oni i upoznali i venčali i tako. znam da je vaš uvijek bio u umetničkoj sferi, on je isto bio... Da. Mamin rođeni brat Brana Vojnović, on je bio dugi niz godina upravnik Narodnog pozorišta u Beogradu i u Skoplju. Tako da je, mislim, nekako, možda kroz tu majčinu liniju smo mi nasledile ljubav prema umetnosti i taj neki talenat, mislim, eto, tako nekako.
mada se ja njega ne sjećam toliko, jer je on umro kad sam ja bila mala, ali sigurno je da je na neki način uticao na mog oca da mi dozvoli da dalje nastavim školovanje. Otac mi je stalno pretio sa stručnom školom, u to vreme je to bio bauk, iako je to danas, mislim, mnogo, kako da kažem, mnogo se više isplati neki zanat uraditi, usavršiti, međutim, pošto sam ja mnogo čitala i bila vrlo nepokorna i tako, onda je taj moj uvijek stalno uticao na mog oca i lepo sam pisala da eto ja treba da nastavim i da idem i da studiram i tako. Znači vaša želja je bila studijati svetsku književnost? Da, ja sam uvijek radila ono što sam željela, to jednostavno niko me nije mogao naterati da radim nešto što on hoće, bilo ko, nego samo što ja hoću. Nije sasvim jasno, da li ste vi u vreme studija već počeli da pevate ili ste kao apsolvent? Ne, nisam kao apsolvent. Ja nisam i završila fakultet zbog toga što sam počela odmah da pevam. Posle 4 godine rada sa gospođom Zdenkom Zikovom, ona je imala privatni studio, a ja sam svirala i violinu i željela sam, strašno sam volela muziku. I tako da sam u stvari došla do toga da treba da položim još 2 ili 3 ispita pa da završim fakultet, ali već sam počela da pevam i jednostavno sam to napustila. Marta 1960. godine Milka Stojanović je prvi put zapevala na sceni Beogradskog narodnog pozorišta glavnu ulogu u Balu pod maskama. 7 godina kasnije, znači 1967. izuzetno uspešno debituje u Metropolitan operi u Njujorku kao Leonora u Verdijevoj operi Moć sudbine. Nekoliko godina bila je stalni član ove najveće operske kuće, nastupajući u glavnim sopranskim ulogama u operama Aida, Moć sudbine, Gioconda, Simon Boccanegra, Boemi i Turandot. Kao vrhunski dramski sopran italijanskog faha, 4 godine bila je angažovana u velikoj državnoj operi u Kelnu, gde je ostvarila i niz značajnih nastupa. U dužem vremenskom periodu bila je stalni gost Bečke državne opere, opere Zapadnog i Istočnog Berlina i Moskovskog Bolšog teatra. Milka Stojanović gostuje u gotovo svim najznačajnijim operskim kućama Evrope. To su Minhen, Hamburg, Frankfurt, Dresden, Keln, Deutsche Oper Berlin, Deutsche Staatsoper Berlin, Beč, Salzburg, Graz, Cirih, Lozana, Oslo, Kopenhagen, Helsinki, Rim, Venecija, Palermo, Bolonja, Sirakuza, Madrid, Barcelona, Valencija, Palma de Mallorca, Edinburg, Solun, Atina, Moskva, Petrograd, Kijev, Odesa, Kazanj, Baku, Harakov, Minsk, Sverdlovsk, Sofija, Prag, Bratislava, Budimpešta, Bukurešt, Temišvar, Njeni repertoari su glavne sopranske uloge u operama. Verdi, Aida, Trubadur, Bal pod maskama, Otelo, Nabucco, Don Carlos, Moć sudbine, Traviata, Attila, Simon Boccanegra, Sicilijanske večeri. Puccini, Tosca, Madame Butterfly, Boemi. Bellini, Norma, Ronchielli, Gioconda, Mascagni, Cavaliere Rusticana, Cilea, Adriana Lecouvreur, Mozart, Figarova ženidba,
Handel, Cezar i Kleopatra, Beethoven, Fidelio, Wagner, Lohengrin, Smetana, Prodana nevesta, Čajkovski, Pikova dama, Borodin, Knez Igor, Musorgski, Boris Godunov, kao i solističke partije u Verdijevom Rekvijemu, u Beethovenovoj Misi Solemnis. Nastupala je sa najslavnijim imenima operskog sveta današnjice. To su Mario del Monaco, Franco Corelli, Luciano Pavarotti, Nicolai Geda, Placido Domingo, Richard Tucker, Carlo Bergonzi, Gianni Raimondi, Bruno Prevedi, Bruno Sebastian, Gianfranco Cekele, Birgit Nilsson, Fiorenza Cosotto, Elena Obrazcova, Irina Arhipova, Oralia Dominguez, Robert Merrill, Fernando Corena, Tito Gobi, Aldo Proti, Mario Sereni, Cesare Siepi i tako dalje. Najčuveniji dirigenti sa kojima je sarađivala su Francesco Molinari Pradelli, Fausto Cleva, Zubin Mehta, Kurt Adler, Nelo Santi, Lamberto Gardelli, Giuseppe Patané, Thomas Schippers, Boris Hajkin, Egizio Massini, Hans Swarovski, Berislav Klobučar, Oliviero de Fabritis. Internacionalni biografski centar u Cambridgeu uvrstio je 1997. godine Milko Stojanović u svetsku enciklopediju Ko je ko u muzici, potvrđujući da je ostavila neizbrisiv trag u našoj i svetskoj muzičkoj baštini. Zanimljivo je da ste bili metropolitani. Kako se vi sećate tog vremena? Pa ja se vrlo živo sećam, iako je prošlo dosta vremena, ali to je najuspešniji period mog života. Ja sam bila dugo tamo i interesantno, imala sam strašnu averziju prema Njujorku. Iako čovek u gradu, i pre toga sam već uveliko gostovala po Evropi, iako čovek u gradu i bilo kome gde ostvari uspeh, nekako osjeća se dobro, prirodno i zavoli ga. Međutim, ja Njujork nisam nekako volela, ali sam sad kad sam bila prošle godine potpuno ga na jedan drugi način osetila i nekako potpuno ga prisvojila, eto, posle toliko godina. Međutim, tadašnje moje vreme tamo bilo ispunjeno jednim strašnim radom od jutra do mraka, jer ja sam inače naučena da mnogo radim u svojoj profesiji i pravila sam mnoge premijere po Evropi, recimo u Kelnu, ja sam bila 4 godine prvakinja opere tamo i u Evropi se radi strašno mnogo, ali tako kako se radi u Americi, kad ste angažovani i kad vas plate, i to veoma dobro, mislim, to je skoro nečovečno. Međutim, čovjek se navikne na to, uspeh ponese i ja se sećam, prvo ja sam pevala tamo zaista jedan ovako impozantan broj uloga. Prvo sam debitovala sa operom Od sudbine, onda sam pevala Aidu, pa onda Liu sa Birgit Nilsson, sa Pavarottijem nekoliko predstava Boema, sa Corellijem Giocondu i sa svim još mnogim imenima velikim, sa kojima sam se isprijateljila, zato što su to dugi periodi samoće i onda se nekako smo se i družili i tako to je jedan veoma lep period u mom životu. U stvari najlepši, mislim, u karijeri. Pa možete vi nama, pošto ste eto bili u prilici da podate te ljudi, da kažete šta recimo predstavlja neke osnovne karakteristike, šta su osnovne karakteristike operskog pevača? Pa znate šta, ja sam mnogo o tome razmišljala. Nije dovoljno imati samo lep glas. Glasova ima i nema, ali ima lepih glasova i mladih pevača koji dolaze i tako dalje. Međutim, potrebno je imati ličnost koja se
kako da kažem, i na sceni manifestuju. Jer ima raznih pevača, neki koji pevaju divno, a beskrajno su dosadni. Zatim čovjek mora da ima jednu fantastičnu psihofizičku energiju, mada ja, pošto volim da razmišljam, volim da pišem i uopšte nisam na jedan, kako da kažem, uskogrudni način operska pevačica. Često sam, kad hoću malo da tako govorim na izvestan način negativno o svojoj profesiji, kažem, pevanje je uslovni refleks. U kom smislu? Potrebno je, da biste funkcionisali, da svaki dan određeni broj vežbi uradite sa pijanistom ili za klavirom ili sami i onda čovek peva. Međutim, mnogo još iza toga stoji, mnogo rada, kažem, to je nekako osnovno i toga da, ne znam, ja nikad ne volim da kažem da je pevanje profesija, pevanje je muzika, da tako kažem, jer mislim da vokalna umetnost može da se podigne na nivo, da ne bude reproduktivna umetnost, nego da se podigne na nivo kreativnosti. Recimo Marija Kalas, eto, ona je jedna veličanstvena pevačica koja je uspela da tu vokalnu umetnost podigne na najviši nivo. Znači, evo, ja mislim da sam vam odgovorila na ovo pitanje. Deluje tako lako, a u suštini nije baš lako biti operska pevačica. Da, rekli ste da tako u odsutnim trenucima kada ste zaista morali da imate i hrabrosti i koncentraciju, kada su bile, recimo, u pitanju neke premijere koje su mnogo značile ili audicije, da čovjek prosto onda misli da će ostati bez glasa, da će se oni svestiti, uopšte da treba da onako iz petnih živa nekako se bere svu snagu. I da li mislite, recimo, da je bilo mnogo glasova koji su bili zaista veliki, ali nisu imali tu jaku ličnost i da su odnili taj svoj glas sa sobom, a da nisu podelili sa publikom? Pa mislim da taj ko ide na neku audiciju ili predstavu, a misli da će se oni svestiti i tako dalje, da je bolje da uopšte ne ide ni na tu audiciju, niti da peva tu predstavu. Potrebno je vrlo mnogo samopouzdanja da čovek to iznese na svojim plećima i svaki umetnik svojom ličnošću boji svoju interpretaciju. Postoje umetnici koji su, kako da kažem, manje snažnog temperamenta, oni koji su vulkani, to ih više košta, sigurno je, ali samim tim, po mom mišljenju, njihovo pevanje, kako ja to kažem, fatalnije. Mislim da jednostavno potrebno je vrlo mnogo upornosti i vere u sebe da čovjek uspe. Mislim, i bilo kojoj profesiji, opredeljenosti, da je to tako. Ja to tako mislim. Pa vi ste posjetite tamo da ste imali nekakav neopisiv magnetizam. To je vredno, ne možemo da se objasni. Pa jeste, ali ja sam to platila. Ja sam imala, prvo ja mislim da sam jedna osoba koja, ali opstala sam toliko dugo, zbog toga što se ne pravim ni većom, ni manjom, ni boljom, ni lošijom nego što jesam, nego onakva kakva jesam. To je jako teško i pogotovo u našoj sredini, koja, kako da kažem, je sklona da suviše kritizerski se postavlja u nekim momentima, tako da, mislim, da za mene to niko ne bi rekao, jer ja sam vrlo osetljiva i imala sam momenta kada sam tako zbog nekih situacija vrlo mnogo se osjećala povređenom. Naravno, to čovek svesno mora da uradi da to prođe i da se ide dalje, zato što život šiba. Mislim, ja ne odvajam život od muzike. Postoje ljudi i pevači ili možda, ne znam, koji na drugčiji način to osjećaju, ali jednostavno ja sam
do današnjeg dana uvijek ostala potpuno istinita u svom životu i svojoj profesiji. Mislim da je to mnogo važno, mnogo važno. Zanimljivo je da ste vi ovako prodržni i ambiciozni, a da ste u jednom trenutku rekli da ste pesimista i da u životu ima mnogo više loših događaja nego onih lepih. Pa to je vrlo interesantno, valjda zbog tog jednog zaista teškog detinjstva koje sam ja imala. Ja sam stalno imala jedan odnos prema životu koji nije, ne baš stalno, ali većim delom koji nije bio pozitivan. Što je više vreme prolazilo, ja sam radeći na sebi, jer mislim da čovjek ne može da živi stihijski, prihvatala život sa svim njegovim, kako da kažem, obrtima, lepim i lošim stranama, da bi danas postala, da kažem, zaista jedan optimista. Kod mene je možda sve tako u tim krajnostima i ja se sada beskrajno radujem jutru, suncu, imam jedan pozdrav suncu koji svako jutro pravim i mislim da je život beskrajno lep i da je veliki izazov i da čovjek treba da bude pametan, da ga proživi lepo i radosno. Eto, tako, mislim da je to, a sigurno je da ima i momenta kad je mnogo teško, a to je tako sa svima. Da. A kako opet tumačite to što ljudi rade odgovorne poslove, a nemaju taj osjećaj kao vi posle predstave da se preispituju tako drastično? Vi ste rekli da niste mogli da spavate recimo posle predstave jer ste vraćali predstavu unazad, tako kažem, i da ste čak bili tako ne znam koji ste osjećaj imali, ali niste mogli da govorite od uzbuđenja. Pa opet to, ljudi su različiti. Mislim, ono što je bilo protiv mene u čitavoj mojoj karijeri, to je jedan nepomirljivi osjećaj za savršenstvom, koji ne postoji. Jednostavno ne postoji. Velika je sreća što čovjek ovde u ovoj umetnosti uopšte ima šansu da na sledećoj predstavi ispravi ono čime nije zadovoljan. Postoje pevači koji onako gledaju sebi kroz prste, koji prelaze preko svojih tako neuspeha, loših kritika ili nekog pevanja koje po nekim pravim kriterijima nije zadovoljavajuće i jednostavno površnije to prihvataju, međutim ja ne. I mislim da ja ne znam šta je od ovoga bolje, a šta je gore. Ako govorimo o meni, to je nešto što je mene jako unazađivalo. I uopšte moja razmišljanja, zato što čovjek kad tako duboko razmišlja, ako ima jedan intelekt koji je druge vrste, onda zna šta može, ali zna i šta ne može. I onda to je tako jedna stalna borba u čoveku i umetniku da to prevaziđe. Opet uzimam Kalas kao primjer, koja nije imala tako dugu karijeru, ali imala je jednu, po mom mišljenju, najblistaviju karijeru koja se može zamisliti. Ona je isto tako sebe mučila i razmišljala cele noći da li je ovaj ili onaj ton izašao dobro. Tako, to su neke čudne stvari, ali naravno čovjek to pobedi i to je dobro.
nekako deluje kao da vi sve što želite da uradite, vama to uspe. Je to tako? Pa, verovatno je tako zato što ja mislim da čovek sve što mnogo želi, da to i postigne. Ja duboko u to verujem i mislim, u zadnje vreme mnogo čitam Louisu Hay, ona je vrlo popularna. Ja sam je prvo smatrala tako jednim amerikaniziranim psihijatrom koji tako priča neke stvari, međutim to je ovo što ste sada rekli, to je ono što ona nama savetuje. Ja je jako slušam u zadnje vreme i sve njene knjige i čitam ih uveče pre spavanja i jutro kad ustanem i mislim da mi pomaže. Živim, čini mi se, više u skladu sa sobom nego pre. Možda zato što sad manje i pevam, jer to je užasno opterećenje. Osjećam se možda relaksiranijima, da je svaki izlazak pred publiku vrlo ovako za mene odgovoran. Sada kroz 2-3 dana imam zajedno sa Živanom koncert u Ruskom domu, celo večer, boga mi više od 1 sata i opet eto pripremam se sa istom odgovornošću kao i uvek za taj koncert. Ovo je Toska sa Franco Corellijem, gornja slika, donja Traviata sa Bruno Sebastianom, sa Luciano Pavarottijem, Boemi i Metropolitanu. Toska sa Tito Gobijem, Toska sa Tito Gobijem i mojim omiljenim partnerom Zvonkom Krmetićem. Proba Toske sa Tito Gobijem. Gioconda koju sam u Njujorku pevala sa Franco Corellijem. Moć sudbine, moj debi u Metropolitanu. Ovo je Lju iz opere Turandot. Ovo je Traviata koju sam pevala u Bolšom teatru i sa velikim dirigentom Hajkinom. Ovo je Simon Boccanegra, Amelija, uloga sa kojim sam imala veliki uspeh u Metropolitan operi. Ovo je uloga Lju koju sam sa velikom Birgit Nilsson pevala u Metropolitanu. To su 4 izraza Toske uloge koje sam mnogo pevala i koje ja pevala. Ovo je Norma sa kojim sam ja otvorila renovirano Narodno pozorište 66. godine. Elizabeta iz Don Carlosa. Amelija, bal pod maskama. Fidelija, Beethovenov. Trubadur, Leonora, u operi Trubadur. Cavalleria Rusticana, Pietra Mascagni, Santuzza, Aida. Desdemona iz Verdijeve opere Otelo. Ova je opera Boemi, Mimi, uloga Mimi. Ovo je samo jedna od mogućih šetnji kroz karijeru Milke Stojanović i njene kreacije za koje je dobijala sledeće kritike. Salzburger Volksblatt. Milka Stojanović kao Desdemona dala je kreaciju kakva se retko može čuti. Neopisiv je šarm tog divnog glasa koji u sebi spaja sve što se očekuje od Desdemone. Mekoću, gospodstvenost kao i donje tonove koji u najtamnijim kantilenima vibriraju. U izvođenju koje smo čuli, operu bi pre trebalo nazvati Desdemona nego Otelo. Milka Stojanović dolazi u red najboljih, a ujedno i najčuvenijih evropskih operskih pevačica. New York Times. Milka Stojanović u svom debiju u Metropolitanu bila je veoma uverljiva u ulozi Leonore u Verdijevoj operi Moć sudbine, pokazavši lep glas, izuzetnu vokalnu tehniku i osjećanje za scenu.
Baleares, Palma de Mallorca. Milka Stojanović kao Aida nema rivalke. Ona peva čudesno, precizno i muzikalno. Njen glas je kao kanon u službi najčistije pevačke škole, obojen nezadrživim temperamentom. Odavno nismo čuli pevača ovakvih kvaliteta. Ime jugoslovenske umetnice ostaće zapisano zlatnim slovima u analima teatra Auditorijum. Svaki lik Milke Stojanović donese drugačije uverljivo, ne razdvajajući vokalno od dramskog, bez operske patetike, daje sve psihološke nijanse, udružujući blistave pevačke kvalitete sa emotivnim doživljavanjem lika. Ako biti primadona jedne opere znači biti ne samo umetnica koja tumači glavne uloge, već i ona koja uživa opšte priznanje i popularnost, onda je Milka Stojanović nesumnjivo jedna takva primadona. Čak rekli bismo jedina i isključiva. Odista, jedino je ona sama, kroz njena popularnost, u stanju da se uspešno nosi sa gostujućim inostranim zvezdama, da svojim predstavama stvori događaj, čak veći i od samih oficijalnih premijera. Ovo je 79. ulica bez imena u Beogradu. Zato je i zovu 79. Nova. Broj kuće 63. Ljudi plaćaju gomile dolara, funti, lira, franaka da čuju ova dva glasa, a ja i ove komšije ovde okolo slušaju ih svaki dan besplatno, jer ovo je kuća od dva glasa. Idem malo da ih čujem. Malo bolje da koncentrišeš, ponovi još jednom, ako hoćeš, da. Vi ste dobili svog omiljenog partnera, rekli ste da vam je Bilanca Jovanović najomiljeniji partner, dobili ste ga i za životnog partnera, to je vjerojatno velika sreća. Pa jeste, da vam kažem, mi iduće godine proslavit ćemo 30 godina našeg zajedništva, to je zaista jedno veliko vreme i ako razmišljam koji je moj ipak najdraži partner, najbolji partner, na sceni baš govorim, to je sigurno Živan, zato što, iako mi nismo tako baš često pevali zajedno, u zadnje vreme vrlo intenzivno nastupamo zajedno na koncertima. Zadnjih možda 4-5 godina neprekidno imamo tako zajedničke koncerte, ali mislim, ja nisam laka osoba, vrlo sam veliki individualista, volim samoću, volim neki svoj svet u kojem ne puštam svakoga momenta da uđe neko čak koji mi je toliko drag i iznad svega dragi, koji ima takav jedan ogroman značaj kao što moj muž ima značaj u mom životu. On je jedan vrlo omiljen čovek, mislim da je jako dobar, da voli ljude beskrajno, da pomaže ljudima i mislim da je zaista sreća da sam ja, eto, takvog čoveka srela,
Iako je, kažem, naš odnos pun intenziteta, nekada i nekih, kako da kažem, i sukoba, u smislu stavova životnih razmišljanja smo različiti, ali eto, mislim, toliko dugo ostati zajedno, to je dokaz zaista jedne velike pripadnosti međusobne i eto, proslavili smo srebrnu svadbu, pa sad čekamo dalje. To može delujete kao fraza da ne mogu, eto, jednostavno dve velike ličnosti da žive zajedno. To nije tačno. Ne mogu samo ukoliko su iskompleksirane i ukoliko je jedan ispod drugoga. A ako su dve ličnosti podjednako kvaliteta, sasvim je sigurno da mogu sjajno da opstane zajedno, naravno poštujući ličnost onog drugog, njegovu želju da tog momenta bude sam ili da u svoje kreativnosti bude sam i tako. Mislim da svi odnosi koji su opstali tako dugo, da su to odnosi između ravnopravnih partnera u ljudskom i umetničkom pogledu. Da, ali kako je to praktično izgledalo kada ste vi morali da putujete? Da li ste bili tada razdvojeni? Pa mnogo smo se u životu razdvajali, mnogo, zato što vrlo intenzivna putovanja su bila sa obe strane i uvek smo tako razgovarali telefonom skoro svaki dan. Jednom je, recimo, pričao je Živan o tome, on bio u Varšavi, a ja sam tu da prolazila vozom, išla sam za Bolšoj teatar i tako smo se nekada viđali na peronima, ali to je, mislim, nismo se, kako da kažem, bunili, jer smo osjećali jednu snažnu pripadnost i mislim da je čak i dobro da se ljudi povremeno razdvajaju, jer tako biti stalno zajedno, to isto može da poremeti neku dinamiku odnosa i da izazove možda neku dosadu, nešto, mi nikada zato nismo imali vremena. Negdje ste rekli da je vaša životna deviza da čovjek mora da reskira. Pa verovatno sam to izjavila, ja uopšte nemam neku, kako ljudi kažu, ziherašku prirodu, meni je to strano i uopšte mislim da sam i previše emotivna. Mislim da je dobro da čovjek bude manje emotivan. Naravno, ja znam kad, kažem, dođem do ivice bunara i kad se nagnem, kad osjetim da ću da padnem, ja imam tu snagu da se zaustavim i to me je spaslo u mnogim životnim situacijama. Ali što se tiče te ideje da treba riskirati, ja sam za. Sad kad smo pričali o vašem životu sa gospodinom Saramandićem, u jednom trenutku ste rekli, ne znam koji je to bio period, da je umetnik u stvari uvek sam. To je tačno. I čovek je uvek sam, ne samo umetnik, bez obzira koliku porodicu imao, čovek je sam, ali istovremeno i nije sam. Mislim, ja imam sreću da živim u jednoj baš umetničkoj porodici, to je moja porodica, moj muž i moja sestra koja je isto umetnica i to je vrlo dobro zato što se mi jako dobro razumemo. Jer umetnik najbolji umetnika može da razume, a sigurno je da tako i onda poštujemo te momente kada neko od nas želi da bude sam, kada mu je to potrebno da bi naakumulirao nove snage za dalje. Kao mladi ste na pitanju da li imate neke strahove, prvo rekli da ih nemate, onda ste rekli u stvari jedino se bojim starosti. Pa ne znam da sam to izjavila. Mislim, naravno, čovjek se boji neke nemoći, toga da mora biti oslonjen fizički na druge, ali to je toliko daleko od mene, mislim sada da ja uopšte ne razmišljam o tome, a rekla sam na početku našeg razgovora koliko verujem u to da kao deo kosmosa možemo snažiti svoju energiju da dugo trajemo. To recimo i Luisa Hay kaže, zašto mislimo da treba da umiremo bolesni, užasno stari i tako. Zašto čovjek može da traje i da živi i u tom životnom dobu, koja ako ima jedan snažan organizam, jednu vedru, kako da kažem, narav koja se može i
svesno stvarati, na čemu sam ja mnogo radila, recimo, onda može da prihvati svaki moment svog života sa radošću i da bude koristan i produktivan u svakom momentu svoga življenja. Jer je normalno da čovek se rađa, stari, živi, stari, umire. To je toliko normalno. Mislim, i čovek mora da to shvati, da bude filozof, ali naravno to je još daleko od nas. Pogotovo od vas. Ali da li stavite recimo žene koje vole da kažu svoje godište ili ne? Pa, od kako sam ušla u ove enciklopedije, meni se svidelo da govorim te svoje godine, pogotovo što ih ja svojim izgledom negiram. I mislim, smatram to normalnim i zašto bi se to tajilo, mislim, to nema potrebe da čovjek taji, a nema potrebe mnogo o tome ni da govori. Imamo onoliko godina kako izgledamo i kako se osjećamo, to je poznata stvar. Upravo zbog toga i pisam, zato što imam utisak da kada bi ljudi znali koliko godina imate, da bi tek onda u stvari vidjeli kako ste i čudo. Hvala vam na komplimentu.